a danas imamo stvarno veliko zadovoljstvo da nam je u gostima gospodin Aleksandar Milojkov, teolog, doktorant na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, ali i profesor u Zemunskoj gimnaziji. Hristo se rodi, pomaže Bog. Aleksandre, dobrodošli. Vaistinu se rodi, Bog vam pomogao, bolje vas našao. Za malo da kažem, blagoslovite. Dobro, šalimo se malo, dugo se poznajemo, da. Slava Gospodu, naši slušalci vas poznaju od ranije, imaćemo prilike još naravno da se družimo i u nekoj od narednih emisija i sa đacima iz Zemunske gimnazije. Nadam se i radujem se tome. Slava Bogu, ali danas smo vas pozvali jednim posebnim povodom. Upravo su u pitanju ove, pa blago govoreći, šokantne izjave ministra prosvete koje smo imali prilike da slušamo u proteklom vremenskom periodu. Ja zaista više ne znam tačno od kad je počeo jedan atak na veronauku. Pa eto, dožive smo da u slobodnoj, demokratskoj Srbiji, koju je inače, da podsjetimo sve one koji to zaboravljaju, Srbiju, je tako, našu državu je osnovao jedan svetitelj, naše školstvo je osnovao takođe svetitelj, i zdravstvo i pravosuđe i sve, doživimo da u zemlji gde je 84,6% pravoslavnog stanovništva, da se priča o tome da se veronauka faktički ukine. Kako mi kao obični ljudi, pitamo evo vas koji ste teolog, doktorant, veroučitelj, da reagujemo na tako nešto? Pa kako da reagujemo nego da se ne čudimo i ne zaprepastimo? Šta nas još, ono što se kaže, neće snaći? Ne samo da taj atak, kako ste rekli, od udara od te naše, da kažem, tradicije i od činjenica koje ste vi naveli, nego čak od udara i od nekakve evropske prakse, od nekakvih evropskih vrednosti kojima deklarativno i zvanično u političkom smislu i težimo. Po mom nekom mišljenju, srpska svest, intelektualna u dobroj meri, politička svest srpska, nije se još uvek izgleda oslobodila od onog nasleđa naše ne tako davne prošlosti, ideološkog jednoumlja. Zaista, mene toliko i ne čudi nastup ministra Verbića sa njegovim predlozima, jer ja redovno pratim putem interneta govori nevladinih organizacija i raznih udruženja koji stoje na sličnoj frekvenciji kao i ministar Verbić, tako da me ne čudi odakle sad odjedan po to što kažu kao grom iz vedra neba. Nije to tinja, jednostavno ta neka ideja koja po mom mišljenju jeste jedno nasljeđe ideološkog jednoumlja, tinja u našoj i javnoj sferi, nažalost i onoj intelektualnoj, onoj koja izgleda i odlučuje. Ja sam ovde doneo neke podatke da pokažem da zaista ovo što se predlaže, da neko postavlja pitanje da li verska nastava treba da postoji u našim školama, kakav je smisao njenog postojanja, da se neko iščuđava na tim zašto uopšte verska nastava jeste u državnim školama i poziva se tobož na član 11 Ustava gde su crkve i verske zajednice odvojene od države, da taj neko zaista ili ne zna ili ignoriše pozitivne i naše ustavne i zakonske propise kao i praksu Evropske unije i demokratskog sveta kakome i sami deklarativno težimo. Zato smo vas i pozvali, s obzirom da ste upoznati sa svim tim podacima i da ćete uz Božju pomoć imati nastupe i na drugim radiostanicama, državnim frekvencijama, to ćemo već posebno imati priliku i da najavimo narednih dana. Evo, zamolit ćemo vas da nam kažete šta je to sve što piše u evropskom zakonodavstvu. Ne morate baš u velike detalje, ali što direktno u stvari opovrgava stavove koje propagira zvanično pomenuti ministar. Pa njegovi stavovi koje je izrekao su prvo, dakle on je nekoliko stavova u tih nekoliko 15-ak nekih dana izneo, koji su vrlo nekonzistentni. Kada ih analizirate jedno po jedno, vidite da jedni sa drugima nemaju baš neke veze. On je krenuo sa pričom da su đaci opterećeni i da imaju veći broj časova od zakonom predviđenog, što je tačno, ali zaista je, hajde tako kažem, smešno sad udariti zbog toga po verskoj nastavi i građanskom vaspitanju. Ako
išta ne opterećuje đake, to je taj jedan čas nedeljno građanskog vaspitanja, odnosno verske nastave, koji predmet kao predmet, dakle, đaci zaista, barem u mom iskustvu, imam ga već 6 godina predavanja u srednjoj školi, dakle u gimnaziji, to je čas gde se đaci zaista opuštaju, ne u smislu da ne rade ništa, nego gde zaista jedan kreativan način učestvuju, gde nemaju taj imperativ bubanja i učenja za ocenu, nemaju tremu, nemaju ništa, dakle, čas je zaista jedno druženje sa svojim profesorom i izučavanje tematike kroz jedan dijalog, kroz jednu diskusiju, kroz vežbanje, argumentovanje itd. itd. Dakle, to je nešto što treba školi zaista, a daleko od toga da opterećuje đake. Nešto drugo opterećuje đake, ja sad ne bih da ulazim u tu analizu, ali svakako da postoje predmeti koji, većina njih su preobimno gradiva i ne znam, to svakako treba reformistati i rasteretiti đake. Ali priča da veronauku treba svesti sa 12 godina na 4 zbog opterećenosti đaka, ne pije vodu. Jer vi da ukinete taj jedan čas sedmično, i dalje bi đaci ostali opterećeni. Dakle, ništa manje tim ukidanjem jednog časa. A plus što je izborni predmet. Što je izborni predmet. Naravno, ja kažem tim protivnicima verske nastave. Postoji jedan vrlo jednostavan način da veronauku izbacite iz škola. A to je da se đaci ne opredeljuju za nju. Ali avaj, đaci se sve više i više opredeljuju. I to izgleda nekome smeta. To je problem. Negde oko 500.000 dece, što se tiče pravoslavnog katehizisa, u Srbiji ide na versku nastavu. I sve ih je više i više. U Beogradu pogotovo. U Beogradu smo imali jedan, pogotovo u gimnaziji, jedan odziv koji je manji, više je bilo na građanskom nego na veronauci, ali sada se to popravlja. Ja mogu da kažem primjer svoje zemunske gimnazije. Ja sam tamo od početka 2012. godine. Tada je bilo nekih 35% na veronauci, a 65% na građanskom vaspitanju. Danas je 51 do 52% na veronauci. I to ne kažem u školi, ali u nekom aparatu državnom, izgleda kao da bode oči i da smeta. Dalje, kada analiziramo dalje izjave ministra Verbića, on je govorio da ono što je mene lično, kao neko ko predaje, naročito ovako na ličnom planu zaboravilo, da verska nastava vrši segregaciju. Dakle, segregacija je jedna gruba reč, zaista, to je jedna oštra podela gde vi dajete veća prava jednoj grupi u odnosu na drugu, što nije tačno. Znači, vršimo, kaže, podele. Vidite, tu pokazuje koliko smo mi još uvek nezrelo društvo. Deklarativno pričamo da treba afirmisati različitost, da treba prihvatiti različitost, a kada treba u praksi da se to pokaže, ta različitost, to su onda za nas podele. Kada trebate da omogućite da ti različiti ljudi, muslimani uče svoju veru u školi, rimokatolici svoju veru, pravoslavni svoju veru, jevreji svoju itd. Onda su to podele. Pa nisu ljudi to podele, to su razlike. Pustite ljude da se obrazuju unutar svojih razlika. U čemu je problem? To vam je evropsko iskustvo. I ja sam doneo ovde da vam pokažem primer da to u Evropi i te kako postoji. I da je to jednostavno evropski standard koji neki naši ljudi ili ne vide ili ne žele da vide. Ali onda treba otvoreno da nam kažu, mi ne idemo ka evropskim vrednostima, mi se vraćamo u prošlost. Vraćamo se u vek jednoumlja iz kojeg smo, verujem, izašli, ali izgleda kao da nismo. Pa bar smo zakoračili, ali šta kažu ti podaci, Aleksandar? Šta kažu podaci? Evo, ovo je podatak, dakle, zvanično istraživanje u Evropskoj uniji iz 2009. godine. Gotovo u svim državama Evropske unije, izuzev Francuske, postoji verska nastava. S tim što je u Francuskoj postoji sistem verskih škola, koje su priznate od strane države, od tako njihove diplome, gde se đaci mogu obrazovati po verskom pitanju. A da li su to privatne ili državne škole? To su verske škole. Ja sad ne znam baš tačno koliko država ima udela u smislu da finansira to, ali svakako su priznate. Dakle, diplomu koju tamo stičete, država priznaje. Dakle, u svim ostalim državama Evropske unije postoji nekakav oblik verskog, odnosno religijskog obrazovanja. Taj model se razlikuje od države do države. Postoje, kako da kažem, generalno dva modela. Jedan model je sličan našem, gde se izučava konfesionalni tip veronauke, odnosno verske nastave. Dakle, gde ono što naš zakon kaže, tradicionalne crkve i verske zajednice delegiraju, odnosno šalju svoje predavače, sarađuju sa državom i predaje se konfesionalni tip verske nastave po zavisnosti kako đaci to izaberu. Dakle, predaje se
u Nemačkoj, recimo, primjer radi, imate najbolji primjer, rimokatolička verska nastava, protestantska, judaistička, odnosno jevrejska, i imamo i pravoslavnu u pojedinim regionima gde ima naših ljudi, imamo i pravoslavnu veronauku. Ja mogu da navedem, recimo, države u kojima postoji konfesionalna verska nastava u Evropskoj uniji. Belgija, dalje, Mađarska, Italija, Litvanija, Letonija, Luksemburg, Poljska, Portugal, Slovačka, Austrija, Bugarska, Kipar, Nemačka. Za Nemačku samo da kažem da koliko je to, i zaista Nemci trebaju da nam budu uzor, da nešto pametno o njih naučimo. Nemačka unutar sebe ima oba modela. Ima, dakle, u većini slučajeva ima konfesionalnu versku nastavu, ali negde, recimo u Berlinu, imate nekonfesionalni oblik religijske nastave. Šta to govori? To govori da ne postoji jedan univerzalni model koji, za kojeg ćemo kažem da je jedino dobar. Pametni ljudi i ljudi skloni demokratiji su analizirali šta hoće, šta žele i sa kakvim ljudima raspolažu i šta žele da postignu. I onda su, analizirajući vlastito podneblje, vlastiti mentalitet i ciljeve koje žele da postignu, takav oblik verske nastave i implementirali. Primjer je, kažem, Nemačka, koja, kažem, je šarena po tom pitanju. Negde imate konfesionalno, negde, u većini, kažem, konfesionalno, negde imamo i opšte religijsko obrazovanje. Dalje, Grčka je tu. Zatim, Malta, Severna Irska, Republika Irska, Španija i Rumunija, i evo, pošto je ovo 2009. nije obuhvatilo Hrvatsku, ali ja da dodam i Hrvatska kao nova članica Evropske unije, i kod njih imamo najnovija članica Evropske unije, i kod njih imamo konfesionalnu versku nastavu. U drugim državama Evropske unije imamo neki vid nekonfesionalne religijske nastave, i to su različite stvari, recimo te uvod u hrišćanstvo. Imate, recimo, interesantan model u Finskoj, gde imate, gde u verskoj nastavi učestvuju konfesionalne zajednice, ali prave sadržaj koji je nekonfesionalnog karaktera. Znači, jedan interesantan model. Tako. Ali kažem, ne možemo da sudimo koji je bolji, koji je lošiji. Jednostavno, mi treba da analiziramo sebe i da vidimo koji je nama model najbolji. Po mom mišljenju, ako je nama cilj da ti predmeti, građansko vaspitanje i verska nastava, između ostalog, ono što je za državu bitno, država nije tu, država jeste odvojena od crkve, odnosno crkva od države. Država nije tu da propagira ni jednu veru, ali državi je sigurno cilj da ljudi žive u međusobnom razumljevanju i slozi. I ako to imamo u vidu, ako nam je to cilj, onda je, imajući iskustva da te naše razlike mogu da budu i te kako bolne i da budu nekako žarište budućih sukoba, onda pametna država, država koja misli o tome, treba da ulaže u to da te naše razlike prestanu da to budu. I onda je za naše podneblje najbolji oblik konfesionalna verska nastava. Jer naš čovek, najbolje mu je objasniti, ja to znam iz iskustva rada sa decom u gimnaziji, najbolje mu je objasniti da mu onaj drugi, druge vere ili nevere ili nekakvog drugog, druge razlike, bilo da je to seksualna ili politička ili bilo kakva druga razlika, nije neprijatelj. Najbolje će to razumeti ako mu to, i prihvatiti, što je najvažnije, prihvatiti ako mu to objasnite kao sadržaj njegove vere. To onda najbolji efekat ima. Teško da će naš čovek prihvatiti da se menja i da ide ka toleranciji ako taj predmet pretvorimo, ono što je ministar predlagao, da postane kao neki opšti predmet o toleranciji. Ako đaci budu bubali neke podatke o nekome. O nekome. To je, evo, oprostite što upadam u reč, ali to je ispiranje mozga. Dakle, i ta inicijativa, šta je sa tim navodnim spajanjem, da se spoji verska nastava i građansko vaspitanje? To je ono što sam rekao, da su izjave nekonzistentne. Kaže, ne ukidam versku nastavu, a sad ćemo da spajamo versku i građansku, i šta je onda to? Onda to nije više ni versko ni građansko, ne postoji ni jedno ni drugo, postoji nešto treće. I ko će to onda da predaje? Znači, nije šija nego vrat. Dakle, izjave su zaista nekonzistentne. I ja, neka se ovo prihvati kao moje lično mišljenje, ja se bojim da je pozadina svega ovoga ideološka. Ideološka. Zaista mi imamo ljude koji nas vode, koji odlučuju, neki među njima, nisu svi, naravno, neki među njima, evo, ja konkretno, evo, za ministra prosvete kažem, da nekakva ideologija stoji iza toga, ideologija koja ne trpi prisustvo religijskog, verskog u javnom diskursu.
Opširnije na ovu temu će u utorak na bogojavljanje 19. januara u emisiji pod znakom pitanja od 10 časova govoriti protojeri Stavrofor dr. Dragomir Sando, koji je na čelu Odbora za versku nastavu Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke i sa kojim smo upravo sa odborom i sa profesorom ocem Sandom i veroučiteljima, ali tako, započeli emisiju Moj veroučitelj. Naše slušalce još jednom molimo za razumevanje, ali ovo je zaista neophodno da se na ovaj način i otvoreno izađe sa nekim stavovima. Aleksandre, vas smo pozvali, kažem, ciljano, zato što ste u toj problematici, u toj materiji. Sada imam za vas dva pitanja. Prvo, kako reaguju deca na celu tu priču? Deca, mladi ljudi. Mladi ljudi, ja ove godine predajem drugoj i četvrtoj godini. S drugom godinom nisam toliko pričao, ali sa četvrtacima jesam. To su u većini slučajeva punoletni mladi ljudi. I sa njima i mogu nekako i slobodnije da diskutujem, začuđeni su. Prvo im je smešna ona prva izjava da će da se rasterete ako se veronauka ukine. Pa im je onda smešna izjava da postoji podela. Ja sam njih pitao, jel vi mrzite ove vaše drugare koji su u građanskom vaspitanju? Oni se smeju. Naravno, i uopšte nema te, to je važno naglasiti, to znam isto iz iskustva. Uopšte se deca ne opredeljuju versko-građansko po pitanju vernika teista. Ne, zaista ne. Najveći broj oni koji dolaze kod mene su verujući, najveći broj. Ali ima i oni koji su ateisti. To je prirodno, to su mladi ljudi koji su u nekoj fazi bunta, sumnje, preispitivanja, to je prirodno za njih i to je normalno. Dakle, uopšte nikakav uslov nije da se dođe na veronauku. Ja sam imao jednu devojčicu prošle godine koja je protestantske vere, a dolazila je kod mene na veronauku. Dakle, uopšte nije ključ ono, hardcore pravoslavac ide na veronauku, oni drugi idu, pa bi to neka stvarno bila onda segregacija i da se gledamo onako mrko popreko. Pa čak i da je to nije, zaista. Na građanskom isto imate dece koja su verujuća. Imate dece koja su crkveno verujuće, idu u crkvu, idu na građansko vaspitanje. Iz različitih razloga. Možda misle da znaju ovo što će čuti na veronauci, možda im je tamo opuštenija atmosfera, možda im je simpatičniji profesor, možda im je bolje društvo tamo. To su različiti aršini kako se oni opredeljuju. Najviše se opredeljuju po interesovanju, naravno, ali ima i drugih nekih aršina. Ali jednog sigurno nema, da su netrpeljivi prema onim drugima. To je zaista smešno. To je zaista smešno i to zaista uvređujuće deluje. Ja onda, kada ministar to kaže za mene, za moj predmet, ja se onda pitam šta sam ja radio sve ovo vreme. A znam koliko sam truda uložio pričajući đacima o toj toleranciji, o međusobnom razumevanju, o prihvatanju drugog, koliko sam znoja i truda uložio to i sad neko dođe i prospe vam sve to i ne vidi to i neće da vidi i tvrdi nešto sasvim, sasvim suprotno. To zaista nije u redu. I ja razumem pomalo i srčane reakcije, promenili ste oca Sanda, koje su potpuno opravdane u odnosu na ministra prosvete. Sa druge strane, kako reaguju kolege veroučitelji, teolozi? Svi su teolozi, svi su sa fakulteta. Eto, da. I to je još jedna od neistina koje su izrečene, da zašto 4 godine da se uči po predlogu ministra, a ne 12 kao sada, zato što kaže nemamo dovoljno kadra. Ja neću da sudim o građanskom, nije u redu, neka priča onaj ko je zadužen za to i ko predaje to. Što se tiče veronauke, u Arhijepiskopiji Beogradsko-Karlovačkoj ima oko 250, 60, 70, ne znam baš tačno, ali tu negde veroučitelja i negde nekoliko desetina, između 50 i 70 njih čeka sa diplomom Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta, čeka na zaposlenje. Znači, ne da imamo da nemamo problema s kadrom, nego imamo i više nego što treba, dakle imamo ljude koje ne možemo zaposliti jer su mesta popunjena. Tako da ta primedba ministrova ili on ne zna ili namerno neće da zna, nego traži neki izlaz da opravda sebe i ono što sam rekao, krajnju svoju nameru koja stoji iza svega ovoga što se nama plasira kao razlog pokretanja čitave ove ujdurme, koja je samo nepotrebno uzburkala strasti, nepotrebno dovela u brigu ljude koji ovo i predaju, pa čak i đake. Ja da vam kažem nešto, da sam u drugoj godini imao suze u očima kod nekih đaka. Toga je bilo, znači, oni su mene pitali da li će biti ukinuta. Rekao, deco, nadamo se da neće. Toga je bilo. Da.
ovo, cela ova, lepo ste rekli reč ujdurma, zaista, dovodi do toga da su u stvari veroučitelji na jedan određen način uvlače, namerno koristim tu reč, uvlače u bavljanje politikom, ako mogu tako da kažem. Naravno, da li ovo što vi govorite bavljanje politikom? Pa, jeste, ako je politika život, onda se nužno moramo baviti njome, ali politika i trebalo bi da bude život, i jeste život i tiče se života i zato ne možemo da budemo... Ja zaista nisam politički opredeljen, nisam sklon ni levicama ni desnicama, nekako sebe najviše identifikujem sa crkvom i sa liturgijom, ali se i tekako umem da diskutujem o tome i želim i hoću i volim, jer se to tiče mene i mog života. E, upravo to, a da li će neko zlonameran ovo, na primjer, vaš nastup ili nastup oca Sanda ili nastup bilo kog crkvenog ili čoveka iz crkve da kaže, ma šta se to ti u zagradi, izvinjavam se svima, popovi, jel tako, nije bitno da ste civil, da li ste u mantiji, jel tako, da. Mešaju u državna pitanja. Da, oni to uvijek tako, često čuje. Da, država odvojena od crkve, a nije crkva odvojena od života. Pa ko čini tu državu? Pa mi ljudi, pa mi smo i verujući ljudi, ja sam i građanin, nisam samo vernik, ja sam građanin ove zemlje, ovo je moja zemlja, ovo je moja država, imam pravo da kažem šta mislim, iako sam vernik. Oni to nastupaju kao da postoje nekakve apstrakcije, država kao apstrakcija i crkva kao apstrakcija. I država, i državu, i crkvu čine ljudi. A ovde imamo slučaj da državu, većinu u njenu čine ljudi, verujući ljudi. Bar tako popis kaže. I sada neko nastupa želeći da... kako je u zvaničnom saopštenju Svetog sinoda da izvrši segregaciju između države i većine ljudi. To je stvarno nonsens. To samo pokazuje koliko smo zaista neozbiljni i koliko smo miljama daleko, kilometrima i svetlosnim godinama daleko od evropskih vrednosti kojima deklarativno težimo. Pa dobro, ono što možemo čuti, ako već pričamo ovako u jednom malo drugačijem tonu, ja kao novinar voditelj, vi kao teolog, jel tako, ali konkretno u vezi tih evropskih vrednosti, koje nisu sporne same po sebi, očigledno se tu najviše pominju sredstva pristupnih fondova u praksi, a u teoriji se pominju vrednosti, samo što bi možda trebalo to možda malo zameniti, da se više bavimo vrednostima i radom na njima, a manje pristupnih fondova. Naravno, ovo o čemu mi sada govorimo, to je u Evropi rešeno. Mi samo temo da pogledamo šta ta Evropa nudi. Evo, samo da se osvrnem na još jednu izjavu ministra Verbića, gde je on rekao da, u kontekstu one segregacije, kako on rekao, koja se vrši između, kad se opredeljuju đaci za građansku ili za versku nastavu, po volji svojih, kaže, oni se ne opredeljuju po svom interesovanju, nego po veri svojih roditelja. Pazite sad to. Ustav, 43. član Ustava Republike Srbije, kaže jasno i glasno da roditelji, odnosno staratelji, imaju pravo da vaspitavaju svoje dece u skladu svojim filozofskim i religijskim ubeđenjima. Šta onda to ministru smeta? Jel mu smeta Ustav? Pa neka ga menja. Neka uvede Platonovu teoriju države i neka država preuzme po Platonu, kako tamo, da ona određuje kako ćemo da vaspitavaju decu i ko će da se rađa i kako da se rađa i sve to, tako dalje, tako dalje. Zaista? Orvel. Znači, jednostavno, ja zaista se čudim kakve sve ideje mi u poslednje vreme čujemo. Pa, to pomalo ume da bude i zastrašujuće. Ljudi se zaista brinu, imali smo pitanja i slušalaca zaista na tu temu, zato smo i odlučili da jednu emisiju Moj veroučitelj, evo, upravo posvetimo, kažem, ovoj vrlo, vrlo jedno perfidno postavljeno i ujdurmi, eto, možemo tako, možemo samo da nadgrađujemo tu jednu definiciju. A sa druge strane, predsednik Nacionalnog prosvetnog saveta, gospodin Aleksandar Lipkovski, koji je bio pre neki dan na prijemu kod Svetješeg patrijarha srpskog gospodina Irineja, kaže da to telo neće samo inicijativno raspravljati o promeni planova i programa dva obavezna izborna predmeta. Pritom, dakle, samo ministarstvo je reklo da su dva obavezna izborna predmeta. Gospodin Lipkovski je, komentarišući izjavu ministra prosvete, da neće dozvoliti da diskusija o veronauci i građanskom, kako se navodi, ostane samo na medijskom nivou, već da mora da se probudi i stručna javnost. Gospodin Lipkovski kaže da ministar nema ovlašćenja da menja plan. Naravno da nema ovlašćenja, on može da predlaže. A otkud onda takve izjave? I ono što gospodin Lipkovski još rekao, da ga čudi iznenada tako jedna radikalna ideja bez konsultacija. Začudilo ga je i ohrabrujuće ono što
uvaženi predsjedavajući Nacionalnog prosvetnog saveta kaže da, da je to štetno i da, da je nemoguće to što, i da neće prihvati niti nikakva ad hoc rešenja za versku nastavu i građansko vaspitanje. Da se razumemo, ja visoko dižem ruku kao, kao glas za ako neko kaže da da li treba versku nastavu i građansku, ali ajde da sad ja govorim samo za versku nastavu, treba popravljati u smislu kvaliteta. Visoko dišem ruku da, tu možemo da razgovaramo. Ima mnogo problema, ima mnogo teškoća, ima mnogo što ne valja. Treba popravljati, ali tu smo da radimo da popravljamo. Ali ovde se ne govori o popravljanju, ovde se govori o ukidanju. Koliko god oni to želeli da uviju u razne oblande, da, da se to ne primeti, ali faktički to je ukidanje verske nastave i uvođenje nekog predmeta koji više nije verska nastava. Nije više verska nastava. Za nas je, bilo bi prihvatljivo, kažem, popravljanje, ali za nas je neprihvatljivo da se menja suština predmeta. Predmet mora da ostane verska nastava. Da li je bilo i jedne naznake koliko je vama poznato, da li ste vi kao veroučitelj dobili ikada poziv za neki razgovor, za konsultaciju iz Ministarstva prosvete ili tog tipa, neko, neki ovako sastanak u smislu poboljšanja? Ne, izuzetno redovnih seminara, dakle, koji se održavaju i toga, ne, dakle, nema zaista ničega nije bilo. I zato je ovo došlo kao grom iz vedra neba. Dakle, onaj koji želi nešto da ukine i da odseče, u stvari nije se potrudio čak... On se uopšte nije potrudio da uzme u obzir realnost, da dođe, da se spusti na nivo škole, da, da se udostoji da dođe, da, da pita đake, da pita profesore, šta se tu događa, kako to funkcioniše, šta vi mislite o tom predmetu. Ja verujem da, da, da mu ne bi bilo prijatno kad bi, kad bi čuo đake šta misle o verskoj nastavi i o njenom eventualnom ukidanju. Gospodin Andrić, novinar Lista Danas, je uradio jedan lep intervju i tekst iz koga evo vadimo ovde sada neke podatke, pa je sasvim normalno i kolegijalno da spomenemo našeg cenjenog kolegu iz tih novina. Gospodin Lipkovski kaže u tom intervju da se od konstitutivne sednice na kojoj je pomenuti ministar izneo predlog da se građansko i veronauka svedu na 4 godine, nije sa njim razgovarao, niti je dobio zvaničan poziv za sastanak, a takav poziv nije upućen ni Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja, koji je, kako je ova novina ranije pisala, dobio zahtev od ministra da uradi reviziju nastavnih planova i programa za osnovnu školu i usklađivanje nastavnog plana sa zakonom. Dakle, država od svojih institucija traži, odnosno jedna državna institucija nema komunikaciju sa drugim državnim institucijama. Da. A izlazi sa tako ozbiljnim predlozima. Tako su ipak radikalni, ozbiljni predlozi. Vi ste veroučitelj 6 godina, dugo ste, slava Gospodu, evo, koliko vas poznajemo, ali oni koji vas ne poznaju, nije bitno, dugo ste u crkvi, da. Hvala Bogu, znate kako to funkcioniše, pa evo da vas zamolim da, da date jednu blagu ilustraciju kako je to kod nas u crkvi, kada se o nečemu, na primjer, ozbiljnom odlučuje, kako to izgleda. Pa postoji sistem, dakle, postoji jednostavno... Uređen sistem. Uređen sistem, koji nekada do duše zna da bude spor. Evo, recimo, konkretno kod verske nastave. Imamo sad nove planovi i programe, to da se pohvalimo i jedva čekamo da se usvoje. Prošli su organe crkve i sada su na stručnim telima Ministarstva prosvete da bi konačno završili na Nacionalnom prosvetu savetu. Evo, to je još jedno da demantujemo ministra da Nacionalni prosvetni savet ne donosi plan i program za versku nastavu. Donosi. Mi ga izrađujemo, crkva ga izrađuje, odnosno crkve i verske zajednice. Prolazi Ministarstvo prosvete i dolazi na konačnu verifikaciju u Nacionalni prosvetni savet. Dakle, kod nas je organizovano. Kažem, možemo malo da budemo spori, mogli bi malo da budemo brži, ali dobro, Bože moj, ali sistem postoji. Postoji i u državi sistem, ali izgleda da komunikacija škripi. Jer zaista, ovo što smo sada, što ste vi pročitali, a ja sam to čitao i ranije, znam za tu informaciju, govori koliko je to neozbiljno. A izlazite sa tako ozbiljnim stvarima na jedan neozbiljan način. Dakle, zaista ništa drugo ne zaslužuje nego samo kritiku. Kritiku. Dakle, ovo su ozbiljne stvari i moramo ozbiljno da diskutujemo o njima. Sa ciljem da ih popravljamo, ako želimo da ih popravimo. A ovakva nekakva predlozi za nekakva ad hoc rešenja su zaista neprihvatljiva i ja čvrsto verujem da nemaju podršku, kako ministar kaže, stručne javnosti, a da ga podsjetim da je i crkva stručna javnost
i ne samo crkva, nego i ostale tradicionalne crkve, verske zajednice, da su one kao takve u Nacionalnom prosvetnom savetu, ako ćete stručnije telo od Nacionalnog prosvetnog saveta, zapravo telo koje i odlučuje o planovima i programima u našem školstvu. Dakle, stručna javnost je već krenula sa diskusijom. Izvinite, dozvolite da kažem da i sebe smatram delom te stručne javnosti kao nekog ko neposredno predaje taj predmet u Zemunskoj gimnaziji. I naravno, za to ima adekvatno obrazovanje. Nadam se da je koje i dalje unapređuje. Master teolog i doktorant na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu dovoljno da se predaje verska nastava u Zemunskoj gimnaziji. Poreći o obrazovanju, šta vam je doktorska teza? Vi ste sad u završnoj fazi. Jesam, odobrena mi je tema doktorske disertacije i izrađujem je, a tema je Sveti Grigorije Bogoslov i Sveti Avgustin, učenje o Svetoj Trojici, odnosno ličnost i suština u Svetoj Trojici. Uf. Patrologija, dakle, i malo u sprezi sa dogmatikom. Jel? Uf. Uf, da. Dobro, o tome ćemo, zdravlja Bože, jednog dana, nadamo se uskoro, kada uz Božju pomoć, ako Bog da, budete sve to lepo završili. Mi se vraćamo našoj temi. Evo, sve nas je ovde u Radiju Slovo Ljubve i mi to već par dana čitamo i objavili smo i na našem sajtu. Takođe, informativna služba Srpske pravoslavne crkve objavila jednu fantastičnu vest, govoreći o demokratskom svetu, o slobodama, o evropskim, u zagradi svetskim vrednostima, odnosno kako to uređene države funkcionišu. Naime, gradonačelnik Čikaga, gospodin Ram Emanuel, je 5. januara ove godine zvanično proglasio 27. januar, dan Svetoga Save, danom Akademije Svetoga Save u Čikagu, kao priznanje za rad škole i njen doprinos široj zajednici. Ovu informaciju je za naš radio potvrdio i gospodin Nenad Đorđević, koji je nedavno bio kod nas u gostima ovde, koji je predsednik školskog odbora Akademije, a u gradonačelnikovom proglašenju je konstatovano da je Akademija Sveti Sava jedina osnovna škola u Čikagu koja nudi celodnevno dvojezično obrazovanje na srpskom i ruskom jeziku. Zatim, da nudi sigurno zajedništvo gde deca mogu da izraze svoju kulturu i veru i da održava program obrazovanja utemeljen na pravoslavlju koji deci daje čvrst duhovni orijentir kako u učionici, tako i van nje. Ja mislim da je samo u ovom malom pasusu koji sam pročitala i koji su naši slušaoci imali priliku da čuju ovih dana, posetioci naše internet stranice da pročitaju, zaista sve rečeno. Čikago, koliko miliona stanovnika ima, evo ja ne znam na pamet zaista, ali najveća srpska zajednica van matice je upravo u Čikagu. Ne znam koji je broj u pitanju, znam da je ogroman broj Srba tamo, ali da vi u jednoj državi, odnosno u jednoj takvoj državi, da, kao što su Sjedinjene Američke Države. U složenoj jednoj državi, u jednoj, da. Vrlo, da. Vrlo složenoj, blago rečeno multinacionalnoj, multikonfesionalnoj sredini, gde je sve dozvoljeno, ali se isto tako i sve poštuje i sve reguliše, doživite jednu ovakvu čast i počast. To znači da država učine ljudi. I da država nije nekakva apstrakcija, nego država liči na svoje stanovništvo. Dakle, stanovništvo se projektuje na ideju države. Iako je stanovništvo pravoslavno, to neminovno vodi do toga da njihov etos bude pokazan kao lice, određeno lice državnosti. Dakle, to je prosto tako. Dakle, jednostavno, ne ide nekakva ideja zamišljena, koja nema veze s nama, što je kod nas slučaj, uglavnom. Daju vam ideju koja nema veze s nama i onda hoće da nas ukalupe u nju. Nego živi ljudi postoje i onda na osnovu pojedinaca, na osnovu živih ljudi, to malo ima veze i sa mojom temom, sa ontologijom, sa bićem, sa postojanjem. Krećemo od pojedinačnog, od ličnosti, od onog što jesmo, pa pravimo opštost. Nema opštosti bez pojedinačnosti. Opštost koja želi da uhvati pojedinačnost kao takvu u sebe je totalitarizam. To je nešto totalitarno. To je nešto što izaziva revolt, izaziva reakciju, pobunu, izaziva netrpeljivost. Ugledajući se na primjer Svetog Save, prvog arhijepiskopa srpskog, u Americi su prepoznali nezamenjivu ulogu koje je pravoslavno obrazovanje ukorenjeno duboko u našoj kulturi. Napominjemo, našu državu je osnovao svetitelj. Srbi su od svetitelja, pa potekli, možemo slobodno, da.
slobodno reći, i toliko svetitelja su dali celoj vaseljeni, a ne samo sebi, nego celoj vaseljeni. Kako takva jedna stvar ne može da se prepozna u sred Beograda, odnosno u sred Srbije? Pa to je stvarno interesantno. Mi imamo deklarativno, zvanično, 95% verujućih ljudi po poslednjem popisu, a od tih 95%, 85% čine pravoslavni. A plasiraju nam se neke zvanične ideje kao da ovde imamo 99% ateista. Takve nam se ideje plasiraju. I to je zaista čudno. Ja ne znam ko to i zašto radi, u koju svrhu. Ali to je ono, znači neko nam spušta nekakvu ideju sa kojom nemamo veze, u kojoj želi da nas ukalupi. A ne vodi računa ko smo mi, šta smo mi, pa da na osnovu toga obrazuje ideju. To bi trebalo da radi jedna prava država. Evo, naveli ste primer Sjedinjenih Američkih Država i grada Chicago. To je demokratija, dakle, to demokratija registruje žive ljude. Dakle, žive ljude, a ne mrtve ideje. Ne bezlične ideje, pa da žive ljude na silu ukalupljujete u takve ideje. Vi kao veroučitelj, sigurno sam da evo iz svega ovoga što smo pričali, čujete od dece pitanje koje glasi, pa kako je onda to moguće? Pa ja se pitam kako je moguće. Da, to je teško pitanje. To je nešto što izaziva edem na mozgu. Zaista, da, nešto što um potresa, što razum potresa, što ne možete lako da odgovorite. Zašto je to tako? I zbog čega i kome? Ne znam, ja nisam pristalica nekakvih teorija zavere. Da, ne znam, sad dobili su naređenje spoljane. Pa Evropa nam baš svedoči suprotno od onoga što mi radimo. Po ovom konkretnom pitanju. Dakle, jednostavno, to tako ne funkcioniše u Evropi. Ne boje se ljudi razlika. Razlike su razlike. One će da postoje. Šta god mi uradili sa verskom nastavom, bila ona u školi, ne bila, razlike će i dalje, te verske razlike, da postoje. I imamo onda više šanse da one zaista postanu traumatska mesta. O tome se radi. Verska nastava je prilika da te razlike prestanu da budu traumatska mesta. Da postanu tačke komunikacije, a ne tačke podela. Dakle, različitost ne mora nužno da znači podeljenost, kako je to ministar izjednačio, dakle, da je podela u pitanju. Hajmo da različitost oslobodimo podeljenosti, a da pojam jedinstva, da u njega utkamo i različitost, a ne monolitnost. Tako, znate, bojimo se razlika, pa sad ćemo da napravimo nešto univerzalno, jedan univerzalni predmet koji ne vidi razlike, nego svi učimo nešto opšte. To je samo prividno rešenje. Svedoci smo da smo u prošlosti imali takvu jednu ideologiju koja je potiskivala različitost, pogotovo nacionalnu i versku različitost, i gurala nas u jednu zajedničku opštost, u ideju bratstva, jedinstva i jugoslovenstva, i onda smo videli kako je to puklo i kako je ta različitost ostala trauma. Upravo zato što se potiskivala. Mi danas imamo izazov da različitost lečimo od te traume, a nećemo moći da je lečimo ukoliko je budemo i dalje potiskivali i ukoliko se budemo plašili te različitosti. Ovo što ste rekli i ta gruba reč koja je upotrebljena od strane pomenutog ministra, segregacija, da, zaista je bolna reč, ali možda bi trebalo slušaoce podsjetiti da je upravo u Sjedinjenim Američkim Državama, čija je politika ovakva ili onakva, ali čije je društvo ipak razvijeno u jednom određenom smislu, 50. godina 20. veka, znamo, i 60. pa eto, čak i 70. šta se sve dešavalo i šta je segregacija, šta su Afroamerikanci, Crnci doživljavali. Da. Ko je prvi stao uz njih, između ostalih? Pa i pravoslavno sveštenstvo. Naravno. Da. Pa ako ćemo i dalje u istoriju, ko je prvi stao uz robove? Hrišćanstvo. Da. Hrišćanstvo, ja ne kažem da ga je ad hoc ukinulo, ali je hrišćanstvo početak ukidanja robstva. Apostol Pavle, njegove reči, da više nema roba ni slobodnjaka. Dakle, imamo šansu, kažem, i zato ne smemo da dozvolimo da izgubimo tu šansu. I moramo da pričamo o ovome, moramo nekada da budemo i oštri, ali ne nekulturni, naravno, ali oštri da, jer su ovo vrlo bolne teme, vrlo oštre teme i ne trebamo da budemo mlaki. Moramo da budemo spremni da odgovorimo izazovu. Da Bog da se ovo reši, kao što ja verujem da hoće, da će biti sve u redu,
ali ne trebamo da se zavaravamo da ćemo biti ostavljeni na miru. Verska nastava, od kad je vraćena, ja ne kažem uvedena, vraćena, gospodo, vraćena u sistem, ona je izbačena. Ideološki oci ovih koji sada žele da izbace, su je izbacili u prošlom veku. Od kad je vraćena, znači pre nekih 14-15 godina u naš obrazovni sistem, ona ne prestaje da bude prozivana, ne prestaje da bude stavljana na ispit i ne prestaje da bude spolja pokušaja da ona ponovo bude anulirana i izbačena iz našeg obrazovnog sistema. Tako da moramo da ostanemo spremni na te buduće izazove i kadri da se odbranimo i da sačuvamo ovo što smo stekli. Put ka tome jeste da što bolje obrazujemo svoj kadar, buduće veroučitelje, nastavnike verske nastave, dakle odgovornost je velika na Pravoslavno-bogoslovskom fakultetu prvenstveno, i da se ostvari što bolja saradnja između nas koji predajemo i naše crkve. Crkva mora apsolutno i efikasno da stane iza nas. Iza nas. Logistički i u svakom drugom smislu. Ne kažem da to fali, ali nekada je sporo i nekada nije dovoljno. Mora da bude mnogo energičnije, mnogo brže, ako mislimo da u budućnosti opstanemo. Jer kažem, i ovo kad se završi, to neće da znači da je došao kraj iskušenjima, iskušenja će tek biti u narednom periodu. Da, tačka zarez. Da. Upravo taj jedan moment gde se pominje podela između učenika, čini mi se da je tu u stvari jedna vrsta projekcije, možda nečega što neko želi pa se tako izražava da te podele bude. Mi znamo da te podele među decom nema, eto iz razgovora sa vašim kolegama, veroučiteljima, iz razgovora sa samom decom, različitih uzrasta, iz različitih škola, jel tako, iz različitih porodica, mi vidimo da nikakve podele nema. Evo, dakle, ja vama, na terenu je stanje tako. Ja vama predlažem da u jednoj emisiji dođemo ja i kolega koji predaje islamsku veronauku, pa da ja dovedem moje đake i on njegove, da vidimo da li postoje podele. Bez problema. Da li postoji mržnja, da li postoji ovaj nekakva, da vidite šta kažu ljudi. Dakle, zaista ne postoji. I cilj je ovih predmeta da iako negde možda u začetku postoji, da iščezne, da nestane. To je cilj ovih predmeta, između ostalog. Pored toga što obrazuje verujuće ljude u svojoj veri, cilj je i da ih nauči komunikaciji sa drugim. E, upravo to. Da li će možda neko ko je pristalica raznih teorija zavere ili već tih nekih drugačijih razmišljanja, da iz konteksta izvlači ovo što ste vi rekli, da je cilj razumevanje i nestajanje, ako je bilo, ima tih netrpeljivosti, da li će to biti poistovećeno možda sa brisanjem granica među religijama? To vidite, ne. Komunikacija ne znači brisanje različitosti. E, ima onih koji tvrde ne, suprotno. Ne, pa to treba objasniti njima. E, to je taj pojam jedinstva. Pojam jedinstva nije ideologija koja obezličuje, koja briše razlike, nego je pojam jedinstva zajednica. Zajednica je jedinstva, a zajednica je zajednica konkretnih različitih ljudi. Konkretnih i različitih ljudi. Dakle, razlike se ne brišu. I što je još važnije, razlike se treba da prestanu da budu traumatska mesta. Dakle, razlike treba da postanu, da se shvate kao tačka dodira, a ne tačka razdvajanja. Što opet kažem, ta tačka dodira ne znači mešanje. Ajde, dopustite mi da uprotivim hristologiju. Nesliveno i nerazdeljivo. Takva komunikacija. Nesliveno i nerazdeljivo. Kao dve prirode u Hristu. Nesliveno i nerazdeljivo. Dakle, hristologija, eto, nam daje jedan lep primer kako da napravimo jedno društvo mnogih koji su jedno, ali su ipak različiti. Dogmat o Svetoj Trojici nam isto daje jedan divan primer. Način postojanja Boga je jedan lep primer, način postojanja jednog društva različitih ljudi. Jedinstvo koje ne ukida pojedinačnost, ne ukida različitost. I to je ono što deca
Naravno, ne u prvom, drugom, trećem osnovne, ali u starijem uzrastu mogu čuti upravo svakako, svoje veroučitelje. Svakako, to ja te teme radim sa četvrtom godinom ontologiju i oni tada i uče i filozofiju i mogu da pravim lepe korelacije sa tim predmetom. Mm-hmm. Radimo tako te da kažem malo komplikovanije predmete, ali ja imam eto sreće i blagoslov da radim sa naprednom decom, ipak su gimnazijalci malo kako da kažem bolja po učenju deca od možda nekih drugih škola, ajde sada ne uvredim nikoga, ali prosto su bolji đaci sa boljim uspehom dolaze u gimnaziju i onda mogu malo i da idem dublje u te teme, a da ne budem nerazumljiv. Dakle, da ne budem nerazumljiv, da oni to ipak razumeju i da to ostavi nekog efekta na njih. Još jedno važno pitanje jeste komunikacija veroučitelja sa roditeljima. Kako je vaše iskustvo? Ja sam bio jedno vreme razredni starešina i komunikacija je normalna. Dakle, ja nikada nisam imao problema da za ovih 6 godina da mi je neko došao da se žali ili da, ne da meni lično, da se nekome drugo me žali zbog nekih mojih stavova na predavanjima, na nastupu, i bilo kao razredni starešina, bilo kao nastavnika verske nastave. Moje iskustva su stvarno pozitivna. Ja zaista nisam imao problema, što ne znači da ih neće biti, uvek su mogući, znate, to ne samo na mom predmetu, druge kolege i koleginice bude tu nesporazuma sa roditeljima po raznim pitanjima, ali ja ih nisam za sada imao pozitivno jedno iskustvo. Dakle, kažem vam, vreme dok sam bio razredni starešina, imao sam deo odelenja koji je išao na građansko vaspitanje i nikakav problem nije bio u komunikaciji niti sa njima, niti sa njihovim roditeljima. Dakle, mada im je možda na početku bilo čudno kad su mi videli ti što idu na građansko, kako sad veroučitelj, nastavnik verske nastave, ne mogu da pobegnu. Ali posle kad su videli da ja nisam nikakav ne znam, čudan čovjek i šta ti ja znam, onda je sve to bilo u redu i sve je bilo okej. Okay. To je to, mi jedni drugi ne poznajemo. I onda strah je osnovni uzrok podela i bežanja od drugog. Kako kaže tamo, ljubav izgoni strah napolje. Ljubav kao poznanje drugog čoveka i on izgoni strah napolje. Ostajemo različiti, ali ne gledamo se više kao neprijatelji. Imamo različita mišljenja po mnogim stvarima, ali se ne gledamo kao neprijatelji. Ostavljamo pravo jedni drugima da drugačije mislimo, da drugačije verujemo, da drugačije praktikujemo svoju veru, ali smo svi zajedno. Nećemo da se delimo, nećemo da se mrzimo ili ne daj Bože da atakujemo jedni na drugi. Slučajno sam, ako možemo reći da nešto postoji slučajno, ali eto, zaista čitajući neke podatke u programu našeg radija pre neki dan, pročitak da svake godine u Srbiji nestane grad veličine Jagodine. Svake godine umre 35.000 ljudi više nego što se rodi, dakle negativni prirodni priraštaj. Prema zvaničnim podacima, godišnje u Srbiji se izvrši 60.000, nezvanično do 200.000 namernih prekida trudnoće. Ja sam se sva najažela trenutno. Da. Meni ta halabuka oko pa upotrebiću grubu reč, izbacivanja veronauke iz škole, možda pregrubo. A bukvalno ovakav atak je ništa drugo nego izbacivanje. Ali upravo to. Nekako je, čini mi se, u direktnoj sprezi sa ovim podacima. Ne kažem ja da je to lična, ne u direktnoj, u nekakvoj sprezi, znam šta sam rekla. Da, da. Svakako da ta ideologija doprinosi tome. Imamo posla sa ideologijom koja slobodu prezentuje kao jednu individualnost, koja razbija koncept zajednice, koncept odgovornosti prema drugom čoveku. Gde sloboda podrazumeva odgovornost, odgovor drugome, za nas verujući odgovor Bogu i odgovor bližnjem svome, sloboda shvaćena kao samodovoljnost. I takva ideologija stvara ljude, individue koji su u međusobnom odnosu kao ajkule, koje se takmiče, koje će jedno drugo da pojedu kako bi individualno napredovali. I onda, abortus je onda tu lepo uklapa. Naravno, on je opravdan jer je ugrozio trudnoća urozila tvoju, ne znam, neku individualnu ostvarivost. Ja o tome pričam na verskoj nastavi, na četvrtoj godini, tamo već kada su zreli i kada su, da kažem, već punoletni, kada već takve neke škakljive teme možete sa njima. I pokušavam da nekako o abortusu pričam ne kroz koncept treba zabraniti, treba ukinuti. Ja sam pristalica da abortus ne treba zabraniti.
jer time Dobre. Ništa ne bismo rešili. Mislim da bismo time samo kriminalizovali abortus i onda napravili još goru štetu. Znači imali bismo i dalje isti broj abortusa s tim što bismo doveli i te nesretne majke u opasnost, jer bi tada na crno kad se nešto radi, onma tu dolazi do komplikacija. Ja sam za to da mi utičemo na svest ljudi, upravo kroz priču. Ja garantujem da u školi đaci nigde ne mogu da slušaju o abortusu u ovom nekom, da kažem, vrednostnom sistemu. Mogu da čuju na biologiji, ne znam, o abortusu kao abortusu, ali o abortusu u vrednostnom sistemu nigde ne mogu čuti osim na verskoj nastavi. Ali nastupam tako da ne govorim kao neko ko ima apsolutnu istinu i neki primat koji zabranjuje, nego želim da afirmišem njihovu slobodu, da misle. I da pojam slobode shvate kao odgovornost prema drugome. Da prestanu da misle da su sami sebi dovoljni. Da su ličnosti, a da ličnosti nema bez zajednice. Nema bez onog drugog. Ja sam im govorio, ajmo da uradimo neku jednu mentalnu vežbu. To što ste vi, konkretno ja. Ajde sad zamislite da zaboravite sve svoje bližnje koje imate. Izbrišite ih sve. Da li biste mogli da izgovorite svoje ime? Ne biste mogli. Ostali biste samo jedan skup molekula u biološkom smislu. Skup molekula, ništa više, bezlično jedno stvorenje. Dakle, taj drugi neminovno konstituiše naše samo postojanje kao konkretnih i neponovljivih ličnosti. Ja u tom kontekstu pokušavam da im pokažem koliko je abortus zločin, greh, zločin. Ali ne u nekom juridičkom smislu, nego upravo u tom bićemo, u smislu postojanja, u smislu odnosa prema drugom. A taj drugi, kada imate u obzir da je to nerođeni drugi, drugi koji ne može da se brani, onda to tek daje dimenziju koliki je to zločin. I onda đaci kada čuju pozadinu toga, onda više im zločin ne zvuči kao prejaka reč. Kao kad biste vama rekli, a abortus je zločin. Onda oni malo reaguju, pa čekaj, zašto zločin, pa to je deo moga tela. Pa... Ali kada ovako im polako pokažete koji je smisao svega toga, kada krenete sa ovako jednom pričom, onda više ni zločin ne bude jaka reč, nego baš bude prava reč za to, za abortus. Naravno, uvijek im treba dozvoliti da drugačije misle, da iznesu argumente. Ja tvrdim da verska nastava, mnogi imaju predrasude kako škola treba da bude, da razvija kritičko mišljenje, naučno mišljenje, šta ti ja znam, a verska nastava je sve suprotno toga. Nije tačno. Ako ko motiviše đake da budu kritični i da misle i da argumentuju, to je onda verska nastava. Sigurno je tako, ja njih motivišem da, i pogotovo ove koji ne veruju, koji su ateisti, da misle, da argumentuju svoje stavove i da diskutujemo, dakle, i oni to vide, i sećam se jedne Jelene iz 9. Beogradske gimnazije pre par godina, ona je tada bila druga ili treća godina, koja je bila ateista, ali nije bila zatvorenog uma, imala je taj stav ateistički, ali je volela da diskutuje. Ja sam onako, pošto ja njih znam da pozitivno provociram, namerno, da bih malo pokrenuo diskusiju, ja sam nju jedno ovako sa osmehom pitao, jeli Brijelana, šta će ti na verskoj nastavi kada nisi verujuća? I ona je meni odgovorila, zato što ovde mogu da kažem ono što mislim. I meni je to bila ogromna satisfakcija onoga što radim. Dakle, ona je dolazila tu da kaže ono što misli. I to je dozvoljeno u jednom dijalogu. Nikada nije bila ponižena, nikada nije bila gledana kao neki, ne znam, marsovac, nego je bila uvažena. Ali sam govorio, nemojte da mi nastupate kao ideolozi. Hoću argumente. Hoću da mi kažete zašto to mislite. I ja ću vama da kažem zašto ja mislim. I onda razvijamo diskusiju. I mislim da je to dobro. I razumevanje i ljubav. Naravno, i jednog i drugog. I ako smo ateisti, ajmo da razumemo i taj ateizam. Zašto da ne? Zašto da ne? Nije to bauk. I to je jedan slobodni stav. Dakle, čoveka koji je razmislio i tvrdi to što tvrdi. Ali ajmo da vidimo s druge strane i veru. Dakle, ajmo da uđemo u diskusiju. I ajde da završim samo s tom Jelenom, to mi je bilo simpatično jako. Kad sam odlazio iz Zemunske gimnazije na polugodištu 2012. godine, đaci se jako teško rastaju sa svojim veroučiteljima, to da vam kažem. Znači, mi se vežemo da zaista ličnost veroučitelja je presudna koliko će đaka da bude na veronauci. I tamo je Jelena srela u hodniku i vikala, profesore, reci, eco, kaže, nisam više ateista. Ja sam ovako nasmijem, jeli života ti, a šta si sad? Kaže, agnostik. Eto, tako je ta priča. Sjajno. Dakle, dobra deca rastu u ovoj državi. Pa da, imamo divnu decu, zaista. I ako bude nečeg negativnog kod njih, mi smo krivi. Mi stariji, mi koji im prenosimo
Mi smo ti koji treba da im prenesemo i vrednosni sistem i pitanje smisla. Škola ne sme da se pretvori samo u gomilanje informacija. Obrazovanje je neizostavno od vaspitanja. Škole nisu samo obrazovne, nego i vaspitne ustanove. Nažalost, to se često danas zaboravlja i taj vaspitni deo kao da se polako gura u zapećak. I ja između ostalog i u tu vidim atak na veronauku, jer veronauka nije samo obrazovni predmet da govori o veri, nego je i vaspitni predmet. Biće prilike da se susretnemo, Aleksandre. Od srca vam hvala za vaše vreme koje ste posvetili našim slušalcima. Vidimo se za mesec, dva, sa nekim zajedno sa vama i sa nekim od učenika iz Zemunske gimnazije i još jednom vam se zahvaljujemo što ste došli i evo odgovorili na neka ne baš tako laka i prijatna pitanja, a ponavljamo još jednom, s obzirom da ćete biti u dijalogu sa nekim ljudima, pa da ne najavljujemo sada emisiju, koji drugačije malo misle i braniti boje, slobodno tako mogu da kažem, veronauke. U jednoj od emisije Radio Beograda mi ćemo naše slušalce podsjetiti na tačan termin emitovanja kada ga budemo saznali. Hvala i vama na pozivu. Jako Bog da, vidimo se ponovo. Uskoro. Ovo je bila emisija Moj veroučitelj. Poštovani slušalci, koju su za vas realizovali Aleksandar Milojkov, teolog, doktorant na Pravoslavno-bogoslovskom fakultetu i veroučitelj u Zemunskoj gimnaziji, a tu su bili Marko Perunović i Jelena Jež. Ostajte nam spokojni.